Ja sam Milan B. Popović, a vi gledate emisiju Brutalni dobronamernik. Dobar dan, poštovani gledaoci, ovo je druga emisija Brutalni dobronamernika kanala TV Danga. Moje ime je Milan B. Popović, a današnji gost je Jovan Petrović, multimedijalni umetnik. Kako ste, da li ste dobro, da li ste spremni, kako se osjećate? Hvala ti, Milane, jako mi je drago što si me pozvao da pričamo i osjećam se jako prijatno, sve je u redu, znači možemo da pričamo, ajmo da pričamo, o rock'n'rollu, jel, kako god. Pa, to je nešto najlepše na svijetu, umetnost pre svega, zar ne? Naravno, to je segment umetnosti, ali rekao bi da je segment 20. veka koji se preliva u 21. Da, to jeste, nego je rock and roll je efekat dešavanja u 20. veku koje je došlo posle Drugog svetskog rata. To znači srednji sloj se oslobodio i napravio rock and roll. Ali ja sad da ne dužim, u smislu da je kao što smo pričali, pa sam ti rekao da je po mom mišljenju, slobodnom mišljenju, Bertolt Brecht je filozof na određeni način rock'n'rolla, zato što je on kroz svoj rad, koji je jako plodonosan i širok, i doneo tu vrstu filozofije, a da ne pričamo ko je sve pevao njegove pesme od rockera. Kada ste kod Bertolda Brehta, vi imate nešto što vas vezuje za njega. Nisam planirao sada da vas pitam, ali ajdemo reći sada baš konkretno šta vas to vezuje za njega. Prvo je ovo što sam rekao, a drugo je što sam ja jako mlađi od njega, jel može deda da mi bude, ali nije iz porodice naravno. Ali čovjek je agitovo kako izgleda urbani život, a samim tim je kroz svoja dela objašnjavao tu vrstu pojave početkom 20. veka. A ja sam svojevremeno, pošto verovatno si hteo da me pitaš kasnije, ali ja sam napravio rock operu na njegove stihove, inspirisan, u stvari inspirisan ovim o čemu sad sam rekao kratko. Pričat ćemo kasnije malo duže o tome. Naravno. Hajde, za one koji ne znaju vama baš ništa o vama, predstavite se u jednoj do dve rečenice. Dobro, hvala ti. Dobro, ja hoću da kažem da znam jedan broj ljudi iz SNAF-a, što se kaže iz muzike, ali naravno širi, kako se to kaže, auditorijum me ne zna. Sticajem okolnosti, pa ti si tu da malo poboljšaš moj uticaj i moju kreativnost. To znači da ja sam rođen tu preko puta, da kažem, baš sad kad smo dolazili sam ti rekao, ja sam tu u Milana Raspopovića ispod elektroškole u Vojvode Stepe, tu sam rođen i živeo do 10. godine, posle moj otac kako se selio, živeo sam u Nišu, u Kruševcu i u Novom Sadu i tako dalje, ali svo to vreme, jel, svog delovanja i razvijanja sam pokušao da nešto uradim, ali iz osnovne impresije prema rock'n'rollu koji je forma široka, a minimalna. Znači, može da se deluje jako dobro, ali ne mora sa mnogo sredstava, hoću da kažem sa mnogo instrumenta. Može da bude jako minimalna forma. I sa mnogo budžeta. Sa mnogo budžeta, to je kasnije došlo.
prvi radovi su bili jako jednostavni, pa hajmo Elvis Presley kao ikona rock'n'rolla, znači on je, kako se kaže, on je kralj rock'n'rolla. Kako je on počeo? Pa sa minimalnim budžetom. On je voleo svoju mamu i hteo je da snimi pesmu njoj za rođendan. U to vreme, 50. godina, je bilo moguće da se snimi single, bilo ko je mogao da snimi neku pesmu, ako je hteo da peva, ako je hteo da nameni, jel, kao što je ovo što pričam za rođendan, je, tako je Elvis Presley prvu svoju ploču snimio, a ovaj čovek koji ga je snimao, on je rekao, pa momak, ti si jako sceničan i jako si, u stvari, izvini, sceničan, to je bilo audio, ali je on izgledao jako lepo, mislim, Elvis Presley, mislim, o kome pričam, on je stvarno ikona, i onda je on rekao kao, pa mogu bi ti da snimaš ploče, ako hoćeš. On je bio time zatečen, ali nije stao, nego je nastavio. Eto, to su, da kažem, rariteti. Naravno, to možemo da vidimo i na YouTube-u u istoriji, to jest njegovoj biografiji, to što ja pričam. Da. Recite mi, kao senzualni i sofisticirani umetnik, da li Beograd više doživljavate kao Sivograd ili kao Crnograd? Dobro. Biću slobodan sad da kažem, kad si pisao... Ovo je slobodna televizija. ne, teo sam da kažem, biću slobodan da kažem da si ti radio recenziju za moj album Nabukodonosor, pa si u toj priči napisao to, jel, Jovan živi u Beogradu, što bi ja rekao u Crnogradu. U stvari... To je bilo 2011. godine. Da. Ja bih rekao da je Beograd, jeste, ali je jedno duže vreme Crnograd, ali evo, mi smo tu da osvetlimo, da ipak bude Beograd to što jeste, ili da pomognemo Beogradu da bude Beograd, jel, da ne bude Crnograd. A da li smo u manjini? Jesmo, naravno jesmo, kako da ne, pa... Veliko ili malo je manjini? Ako me pitaš trenutno, mislim da je bilo vreme da smo u maloj, kako, ajmo sada pleonazam, da, mala manjina. Da. Kao, bilo je to mala manjina. Dobro, ali razumete me. Da, razumem. Rekao bi da je usko grlo, da ima dosta ljudi koji rade i da smo... Ajde da kažem, u ovom smislu i uopšte u ovoj ideji koju hoćemo da prezentujemo ili uopšte da pričamo o tome, ima ljudi, ali nisu zastupljeni na medijima. A opet ti se zahvaljujem što si me pozvao pa da pričamo, mislim da odradimo taj trenutak, da ipak se čuje, da se kaže da ima ovoga, onoga. Nema problema. Šareno je. Nema problema, evo na primjer... Recite mi, svirali ste u mnogobrojnim domaćim sastavima, nabavite barem pet najznačajnijih po čemu ih pamtite najviše. Poslećemo i ostalima, preko 30 bendova postoji u kojima ste svirali, pričat ćemo i o njima, ali za početak pet najznačajnijih, a poslećemo i ovim drugima. Malo da te korigujem, nije baš 30, manji je broj, ali je... Da, naravno, nego možda se desilo da, ono što si video, da je nešto što sam radio za predstave, za neke performanse i tako dalje. To su bile ad hoc trenuci, ali sve zajedno je deo mog rada. E sada, ti bendovi su u mojoj priči, u mom dešavanju bili... Oružjem protiv otmičara ili rekao bi Minstrel iz Novog Sada,
Radio sam sa Jocom iz Grive, radio sam sa Limenom, radio sam sa Kristalima. Sa Kristalima iz Beograda, radio sam sa Kizom i sa Krakom u presingu, isto sam svirao. Kako bi rekao, svirao sam u, ajmo, to su neka imena koje su dobro zanimljiva, ali ima još tu nečega što je vezano za delovanje koje ima smisla. E, to sam baš htio da vas pitam. Koje sve instrumente znate da svirate i kojim muzičkim umećima možete da se pohvalite? To je aha, muzičkim umećima, to je kao širi pojam ili kako to da? Pa širi pojam. Znači, pa dobro, jednostavno rečeno, produkcija, ja sam, da. Kompozitorski rad, razumem, na to mislim. Razumem, da. Naravno, ja sam kao klinac išao u muzičku školu, znači šta to znači, osnovna muzička škola. U tom periodu sam živio u Kruševcu, završio sam muzičku školu, svirao sam trubu kod profesora Avramovića, koji je bio jako zanimljiv čovek, kako bi rekao, čak i on u stvari uticao na mene da se ja oslobodim, jer svako dete kad krene u muzičku školu, ono ima, to znam po svojoj ćerki, kad dete krene u muzičku školu, u većini slučajeva, u malom broju je da dete hoće da svira nešto. Više to želja roditelja. E sada, ne radi se o tome da li je to loša želja roditelja. To je dobra s jedne strane, zato što dete prolazi kroz jedan period, kada krene u osnovnu muzičku školu, ono krene isto kada i u osnovnu školu. To znači ono počinje da se socijalizuje i samim tim ima paralelno dešavanje u obavezama. S jedne strane ide u osnovnu školu, osnovno obrazovanje, s druge strane ide u muzičku. Jedina stvar je da ima sluha i svako dete je primljeno, bilo koje da je želeo ili uopšte došlo da upiše muzičku, ako ima sluha, uvek je upisano. E, ali to je jako značajno za taj period, zato što se dete razvija putem emocije. S jedne strane ima zadatak da ide u osnovnu muzičku školu, a s druge strane dobije zadatak da svira neki instrument. E sad, kad prolazi kroz tu fazu, ono razvija svoj emotivni život koji je na početku. Zato što je instrument produžetak emotivnog izražavanja. Ako gledamo kroz muziku, a ako gledamo kroz poeziju, to je kroz reči, stihove i uopšte slike te vrste. Ako gledamo kroz crtanje, slikanje, isto tako, naravno, ja neću to da delim. Ili možda kroz druge aktivnosti, nema problema. Ako krene na sport kao mlado biće koje je isto iz tog perioda o kome pričam, to je isto dobro. E sad, moja priča je bila da sam ja bio, ideja je bila da ja idem u muzičku, ali kako? Tako što sam ja gledao, to je film koji se zvao, koliko se ja sećam, zove u stvari, jel, u to vreme, Mladić s trubom, tako se zove film, bar to je naš prevod. I kad sam ja to gledao, pre upisa, imao sam 5 godina, to je bilo na televiziji tada, jedinoj televiziji Jugoslavije, pošto ja takva generacija koja je imala samo jednu televiziju. Znači, cijela Jugoslavija je gledala prvi program radio televizije Jugoslavije, koja je bila u Beogradu, jel?
pritom da ti dodam, vrlo zanimljivo, ja sam to kasnije osvestio i jako imam jake impresije o tome, kao neki deja vu ili deja vu, kako se kaže. Baš tu na Voždovcu sam gledao spot Yellow Submarine 1967. kad je izašao album Magical Mystery Tour od Beatlesa. Onda su, pošto je u tom periodu, da ti dodam nešto još, u tom periodu je bila prva prvi evrovizijski nastup koji je kasnije nasledio Evrovizija, je nastala sa pesmom All You Need Is Love. Jer je tada na televiziji BBC u Londonu Lennon i Beatlesi su izvodili All You Need Is Love. A onda su sve televizije Evrope prenosile taj to izvođenje, taj događaj. I to je prva Eurovizija. Tako da nisam gledao All You Need Is Love, to se ne sećam, ali sam gledao Yellow Submarine. Ali kažem, podsjetio si me sad u odnosu na činjenicu da sam ja gledao film To mladić s trubom, on je jako emotivan i zanimljiv, da ne pričam sad o tematici, ali naravno truba, mladić i muzika. I onda sam ja to doživao i nekako sam osjetio kako to što se desilo u filmu njemu, ja bi se iz toga izvukao. Ja bi svirao trubu zato što bi ja to uradio, i tako je ta moja impresija najiskrenija koju mogu da ti prenesem sada, me dovela do toga da idem da, u stvari ja sam upisao muzičku zbog te ideje da sviram trubu. Ali kasnije, hvala na iskrenosti. Ne, ovo je jako autentično, znači nije, dobio sam ekskluzivu, znači. Pa dobro, da, naravno, ok, dobio si ekskluzivu. Što se tiče mene, verovatno ima i drugih ljudi i autora koji bi slično to rekli u odnosu na svoje iskustva, ali eto tako, ja sam upisao to i drago mi je što je moj nastavnik bio jako metodičan i ja sam završio. Ali šta se desilo, što je zanimljivo kad si me pitao, kako ja završavam muzičku školu, počinje moje u generaciji trovanje, po znacima navoda, rock'n'rollom. Počinjem kao klinac da slušam Beatles-e, Abu, grupu Sweet, Slade, to je ono što sam na radiju mogu da čujem. Tako, te neke, ali to je taj moment rock'n'rolla. Čak se sećam da sam čuo i Mark Bolana, ali nisam toliko bio svestan. Sad kad se setim melodija i datuma kad je on to radio, jako mi je vidljivo, a ovo što sam ti rekao, ovo je malo konkretnije. Ili, na primjer, Simon and Garfunkel, to je isto bilo meni impresivno kad sam slušao. I naravno sve što je jako melodično, što bi rekli i neki Frank Sinatra i tako dalje sve. Ili gledao sam isto, u tom periodu sam gledao Delilah od ovoga Tom Jones. To sam video isto na televiziji. To je njegov jedan od prvih hitova, jel? Da, možda čak i prvi. Da, i to isto mi je bilo jako impresivno. Kao on i dan danas postoji i dan danas peva. Jeste, on je, pa Tom Jones je jako, jako dobar pevač. Znači, Tom Jones. On je legenda, zaista. Naravno. I bio sam na njegovom koncertu. On je čovek prvo pevač, a drugo, drago mi je što je imao tu takvu produkciju, da je imao hitove, da se nosio s vremenom. Mi znamo iz skorijeg vremena, on je sad mator čovek, ali... Ja mislim da ste vi slični tom nosu. Ja sam sličan. Da se i vi nosite s vremenom. Pa dobro, aha, misliš iz te strane, dobro, da, okej. Okej, ako tako misliš, ako na taj način gledaš, onda... Dobro, da, naravno, kapiram, shvatam.
svatom danu. Vi ste završili školu novinarstva. Recite nam nešto više o tome. Da li ste pisali negde konkretno u nekim časopisima i koliko je to dugo trajalo? Ja sam završio školu novinarstva, sticam okolnosti, mislim, hoću da kažem da mi to nije ništa loše donelo, upravo suprotno, to mi je donelo jako zanimljivu stvar u smislu produbljivanja svojih vizure u životu. A s tim što sad kad si mi rekao, to mu dođe kao ako smo skočili od muzičke osnovne do novinarstva, to je malo duži period, jer ja sam završio to 88. Vratit ću se. Aha, dobro. Škola novinarstva, ja sam završio školu novinarstva na Jugoslovenskom institutu za novinarstvo, gde je bio Mile Nedeljković, profesor koji je vodio tu klasu, bio je i Bjelica, koliko mogu da se setim, i doajeni novinarstva. Jedino što mogu da ti kažem da mi je bilo mi je zanimljivo, nego je moj prijatelj mlađi od mene, koji je novinar, jel, Ivan St. Rizinger, on je bio komšija u zgradi gde smo živeli, toliko mlađi od mene, ali smo bili aktivni kao klinci ispred zgrade da igramo fudbal protiv druge zgrade ili uopšte u kraju, pa smo tako počeli mi dinamiku. Kasnije on postao pesnik, bio je u književnoj omladini Kruševca. Ja sam bio u teatru za i muzika me je obuzila i tako dalje. Ali se desilo da je on krenuo na sugestiju njegove mame. Kaže, vidim ja, ti i Ivan ste jako dobri, družite se, super ste. Ajde, molim te, on malo, ako bi mogao to, kao dolazi ta škola novinarstva Jugoslovenskog instituta. Ja rekao, dobro. Pa možeš, kaže, i ti da upišeš. Ja kažem, opet dobro. Što u stvari je interesantno, naravno. Ali opet ti kažem, to je vezano za period u kom sam bio, zato što sam već razvio svoju neku percepciju, to sam imao već nekih 26-27 godina, to je već ono kao... Da, vi ste od 2013. godine u Beogradu. Da, da, pa ponovo, pošto sam se selio iz Beograda 70. u Kruševac, jer je moj otac službom išao, pa u Niš, pa opet u Kruševac, pa tako malo seljakanje. Kada gledam sada, meni je jako zanimljivo, možda u tim trenucima nije baš bilo prijatno, menjaš sredinu, srećeš neke nove drugare, pa ekipe, pa kao kako ćeš s njima ovamo namo. Ali ja vidim preko svog sina, verovatno sam mu ja to preneo, ja sam imao jako razvijenu socijalnu inteligenciju, tako da ja nisam imao nekih velikih problema. Jedino sam malo onako doživeo emotivno napuštanje jedne sredine, dolaženje u drugu, a kasnije, to jest za mesec, dva dana, već sam se uštosio, što se kaže, da. I imam drugare uklopio. Iz tih perioda koji su preživili. Jel imate stvarno drugare iz tih perioda? Da, imam u Nišu, imam u Novom Sadu, imam... To je jako lepo, stvarno. Iz tog perioda, naravno. Jel se čujete i dan danas s njima? Pa nije, pravo da ti kažem, izvini, sad si me pitao, to ja moram da ti kažem, mlađi si od mene, turbulencije su bile velike, tako da ono kad sam ja živo, ja sam video Tita. I ja sam video Tita na zapadnoj strani Partizanovog stadiona na sletu. Ali to je jedna atmosfera, pa onda se ulazi u neku drugu atmosferu, pa se onda dolazi do... Izbjegli ste mi odgovor. Aha, da. Hteo sam da kažem, toliko je turbulencija bilo, da su svi otišli svojim putevima. Da, i neko nije više živ.
A to, aha. Da. Do, tako da od dešavanja koje su bila ovaj, okay, nije bilo ovaj, baš tako jednostavno. Zanimljivo ste da ste član udruženja umetnika Vojvodine. Bavite dramskih umetnika. Da, dramskih umetnika, da, da, Vojvodine. Bavite se grafičkim dizajnom i crtežom. Član ste i likovnog kluba Dimitrije Simić. Ovo je samo deo vašeg multitaskinga. Kako sve postižete? Kad me pitaš kako postižem, pa dešava potpuno, nije moguće da postigneš, bar meni, jel? Da bi bio precizan, može neko da postigne više ovaj, svojih aktivnosti, jel, u smislu koliko je talentovan, ali on mora da ima nekakav tim, ne može sam. A u ovom slučaju sam ja bio sam, pa sam onda limitirao svoja delovanja. Imao sam u periodima da sam bio aktivan, da se bavim grafičkim dizajnom, to je novi izraz. Ja sam se bavio 80-ih, pravio sam plakate za dešavanja, crtao sam panoje, jer u tom periodu je bilo tako da nisi imao bilborde kao danas. Nisi mogao da štampaš ogromne prostore sa reklamom. Onda smo, ja sam ušao u tu priču da naslikam neki detalj iz događaja i da napišem kakav je događaj i čemu služi i imena i prezimena. Da li je predstava, da li je dešavanje u Domu omladine, da li je neka tribina. I onda ja sam to radio na panoima, na velikim panoima kao što je bilbord. Ali ja sam to radio pomoću četkice i polikolora. Kao slikar? Pa slično kao slikar, jel? Pravio sam atmosferu koja je tema, a onda pokušavao sam da to izvučem, da onaj koji prolazi i treba da pročita šta se dešava, da ja privučem pažnju svojom atmosferom i onda precizno da napišem ko je, šta je naslov, o čemu se radi, da li je, kažem, tribina, da li je predstava, da li je koncert, da li je bilo koje dešavanje u Domu omladine ili u pozorištu. Ali naravno to sam nasledio od mojih starijih kolega, da kažem kolega, gurua, učitelja, koji su se time bavili. Ja sam hteo time da se bavim i ušao sam u taj, što se kaže, procep i uspeo sam. Mislim, uradio sam dosta toga, to je bilo jednostavno, mene to inspirisalo, ja sam to radio, to je bilo sve okej. Okay. Upotrebno, uradiš 5 dana pre događaja ili 7, onda se to stavi, onda ljudi znaju kada je ovaj datum i to gledaju. Kažem, to je kao danas bilbordi ili plakati. Naravno, bavio sam se i plakatima u tom periodu, to je, jel, period 80-ih, u smislu da sam radio taj neki, kako bi se to sad shvatilo, naturalni. Znači, rad na pausu, takozvana letter set slova, koja se lepe, koja su gotova, ona se u azbuci dobiju, onda se napiše naslov, zalepe se da budu precizna, ne mora da se crtaju, ali se motiv napravi. Ili se napravi fotografija, od toga se napravi film, pa se onda pravi plakat za sito štampu ili za ovaj štampu na prvi offseti kako su išli. Oni nisu imali ploče kao danas, ali su imali te pause koji su u stvari bili gde se pripremi, pa se onda na ploču preko ovaj hemijskih sredstava radi fotosinteza, ovaj slično kao fotografija, to je hemijski ovaj reakcija. Ja sam prošao tu vrstu, to je ta neka grafika, nije klasična grafička, jel, to se uči, ali to je ta štamparska grafika, put tipa offset štampa u tom periodu ili sito štampa. Imao sam iskustva s tim.
Beatlesi na vašoj majici su Sito ili Offset? Ovo je digitalno. nije, ovo je digitalno. To je... Liči na Sito. Radilo se nekad. Pomislio sam da je Sito, zato sam vas pitao. Da. Ali ovo je jako zahtevno za Sito. Ovde ima dosta valera. Znači, ovde kad bi radili Sito, mislim, ne znam kako mogu, koliko mogu gledalci da vide, ovde ima neke crne, plave, pa se preliva u sivu, pa ima neke žućkaste, pa senke, pa ovo, pa to je zahtevno. Sito je preciznije. Može da se odredi više boja, ali teško je valerima, to je tačkasto. Ovo digitalna štampa mnogo bolje izvede, kako bi rekao. Kratko rečeno, digitalna štampa, oni što rade to, oni još bolje mogu da ti kažu kako to izgleda, to se stavi na film, pa ima tu taj štampač koji štampa platno, na platno. Ok, ja. Da se vratimo malo na rock and roll, pa ćemo opet da krenemo na pozorište, malo da mešamo meso. Dobro. Malo da mešamo meso, što bi smo rekli. Sa bendom Reklam Band nastupali ste na jubilarnoj 20. Zaječarskoj gitarijadi. Kakve utiske nosite sa te 20. jubilarne Zaječarske gitarijade i jednostavno ako možete više nešto o tome, o tom nastupu i o toj gitarijadi da nam kažete? Pa to je bilo jako, jako, jako impresivno. Zašto? Prva stvar, što je to bio jedan bend, to je 85. Pre toga sam imao bend prvi, jel, ali to je bio jedan period gdje smo mi bili baš mladi, a ovo je bio bend gdje smo mi sad pokušali da nešto napravimo u odnosu na to da postoji mogućnost da idemo na gitarijadu, da možemo nešto da snimimo, da napravimo autorske pesme, jel? I jel, mi napravimo autorske pesme i odemo na gitarijadu u Zaječar. Meni je to bilo jako impresivno, i bend je zvučao, da ljudima dočaram, te pesme je pravio moj prijatelj i drugar Marinko, to je to mu je nadimak, on je Dragan Marinković, Marinko, koji je isto moj kolega glumac, on je i dan danas glumac u Kruševačkom pozorištu i jako dobar glumac, jel? I dobar kompozitor pesama za koji sam sad zaustio, pa sam upravo teo, prvo da kažem njegovo ime. U smislu da je to bilo kako bi najkraće dočarao. Te pesme su bile Valentino pre Valentina, a Dino Merlin pre Dino Merlina u tom periodu. On je imao tako jedne poskočice, te neke stihove, to, a mi smo s njim zajedno, moj, naš drugar, da kažem moj, i njegovi moj braca, Branimir Jovanović, braca, gitarista. On je bio jako isto zanimljiv lik. Meni je, u stvari, u pamćenju, mi smo bili jako produktivni, ali u pamćenju mi je, u stvari, mnogo dobra atmosfera. Mi smo se mnogo lepo družili, zezali. Probe su bile produktivne, ali su bile prožete kroz jedno lepršavo stanje, koje je nezamislivo bilo posle. Znači, to 80-ih, mnogi ljudi mogu to da potvrde. Na koji se pored vas svirao i ko je pobedio na toj gitarijadi? Tada su svirali Riff Raff. Izvini, ja to sam kad sam drugi put bio, 94. 85. je... sad si me mnogo si me sad potako, ne mogu da se setim ko je pobedio. Ja mislim da je tada 85, pravo da ti kažem, tad sam imao 23 godine, bio sam u jakoj euforiji uopšte učestvovanja na gitarijadi i sviranja pre Parnog Valjka,
to je bila jako euforična situacija. Veruj mi, ne mogu da se setim. Možemo da nađemo u nekim arhivima, ali kad me pitaš, ne mogu. Ali sećam se da sam svirao na bubnju Pika Stančića, koji je bio ono kao regal, ono kao fau, kao bubanje, wow. Kako je ovo impresivno, ovo je jao, treba se nositi sa tim bubnjem. Vaša diskografija predstavlja riznicu blaga. Čini ste da ste... Riznicu blaga, au! Da, svako ko posjeti vašu... A jao, kad bi mogo ja to da pretvorim u penziju, to bi bilo jako lepo. Pa što da ne, ovo... Dobro, da, okej. Okay. Postoje i, kako se zovu, ove nacionalne penzije. I... Naravno, naravno, pa znam ja to, da, dobro, ako sam ja tu... Čini se da ste svirali bar u 30 bendova. Pomenite još neke po vašem, ali zaista... Ne, jesam u 30 projekat, što bendova, što dešava, pravljenja muzike za predstavu, ad hoc performansa. Mislim, nisu sve bili bendovi, bilo je performansa isto. Dobro. Na festivalu FEMAS Pančevo 92. godine dobili ste diplomu i plaketu za najbolju muziku iz predstave Epitaf za M. Kakva sećanja i anegdote nose iz tog perioda? To je period kada su počeli ratovi. Epitaf za M je produžetak onoga malo pre što smo rekli i što si me pitao i u odnosu na činjenicu da sam radio rock operu. U stvari, to je ta rock opera. Sada ovako. Pošto se ja radio u teatru za sa mojim prijateljima, drugarima i s to generacijom, a to datira još isto, paralelno sam se bavio rock'n'rollom i teatrom. I u Domu omladine sam isto delovao. 86. je, sam ja došao u teatar za, on je malo ranije krenuo, 84. Kako smo mi radili te 86. krenuli, kad sam došao, onda se desilo da smo u dešavanju, mislim, ako imaš posle pitanje, pa da se ne pričam sada, ali... Imam kao glumac učestvo... Da, na primjer, ovako. Pazim, ja sam krenuo da radim 86. u Teatru za, ali radi se o tome da sam ja se aktivirao u smislu stalno me muzika... I tako sam i opstao u muzici. Dosta stvari sam ja lagano stavio po strani vremenom i ostao sam u muzici. A to je bio period kad sam radio rock operu upravo koja se zvala Epitaf za M u Teatru za i osnivač Teatra za je čovek koji se zove Milovan Ćetković. On je brat, stariji brat od strica Vojina Ćetkovića. Tako da mi u generaciji smo bili aktivni u tom teatru i... Igrali ste 8 predstava. Da. I onda sam na njegovu sugestiju kad se počeli su ratovi već u 90-ih, 91-a, 92-a, i on je meni dao jednu sugestiju, kaže, vidim da si ti mnogo zaluđen za rock'n'roll, znači to je ono kao i dan, mislim, prepun sam impresija i dan danas o rock'n'rollu i uopšte o svim dešavanjima, to kod mene nije prestalo i dan danas u smislu samo se obogatilo u slici, u spektru, u svemu. Ja kažem, dobro, ali, pa kažem, znaš šta, ajde daću ti ja knjigu Brehtovu, Izabrane pesme, ima jedan segment tamo koji je zanimljiv. Ako bi ti hoćeš da praviš muziku. I ja kažem, hoću. Ok. I tako nastane predstava Epitaf za M. Ali je, ja sam predlagao njemu da se to zove po Brehtu,
Taj naslov Epitaf Zem je naslov Brehtove pesme koja se zove Epitaf Zem. Ima drugi naslov Brehtove pesme koja je isto zanimljiva u odnosu na koja je bila u onome šta sam radio. Ovo se zove Oni što grabe meso sa stola. E, to me jako interesuje. Mirko Sebić, Novi Sad i izdavanje toga. A samo da pojasnim. Važi. To je ista stvar u odnosu na činjenicu da sam ja tada još, kada je, još kad je bilo, predlagao Milom da se zove Oni što grabe meso sa stola. A on je meni rekao, znaš šta, mi živimo u periodu, uleteli smo u takav period da je to strašno. Mislim, ko je doživeo taj period, on zna o čemu pričam. To je bilo i on kaže, ako bi mi stavili Oni što grabe meso sa stola, ja ne znam, meni to onako zvuči mnogo. Ja bi više dao na poetičnost, poetičnije da bude. Nego na oštrinu, je li da? Da, da. E, i onda se ona zove Epitaf Zem. To su naslovi pesama. Epitaf Zem je naslov jedne Brehtove pesme koja jeste u okviru rock opere, a Oni što grabe meso sa stola se je naslov druge Brehtove pesme koja je u okviru rock opere. E, onda sam ja, to smo izveli i ono kao što si pomenuo malo pre, igrali smo, znači 92. je to bilo, premijera je bila u Kruševačkom pozorištu u martu, onda smo igrali po Srbiji u Šapcu, u Aleksandrovcu, u Užicu, u, ovaj, u Pančevu, u, u, kako se zove, Knjaževcu, Nišu, prošli smo jedno desetak pozorišta sa tom, sa tom rock operom, jel? I onda je tu stalo, zato što je onako situacija prešla granicu. Što se tiče nas, mi smo bili generacija koja je bila ono na udaru, ono da idemo na prvu liniju fronta, da budemo pozvani i tako dalje. I tu se završilo. Mislim, ja, taj period. I onda je tako to ostalo i išao je moj život, bla bla bla, dešavanje, teatar za se raspao već od 95. 6. Posle toga više nije postojao u tom obliku. I onda sam ja, kad sam se preselio za Novi Sad, razmišljao kako su stvari kao malo krenule na bolje i malo smo oladili od tih krvavih dešavanja, kao bit će dobro, sve u redu, ali ja sam shvatio da u stvari taj neki trenutak koji je nešto što ljude orobljava na bilo koji način, dalje ratom, dalje sistemom druge vrste, jel? Isti. I onda mi padne na pamet da ja to napravim u studiju da snimim. Zašto? Mislim da tad sam razmišljao da ima smisla. A s druge strane, ono što sam uradio uživo je bilo zabeleženo samo na VHS-u i na nekom audio zapisu, u smislu uživo zapisa kaseta. Kao bootleg. I bilo je onako dobro, ali je bilo dovoljno koliko sam ja mogao da izvedem sa muzičarima tipa bubanj, bas gitara, akustična gitara, električna solo gitara i klavijatura. Klavijatura mi je imitirala neke akustične instrumente i toliko je bilo. A onda mi je došlo na pamet da bi ja trebao u stvari da dovršim to, jer tada to nisam mogao, ajde sada ja lepo imam mogućnost da u studiju snimim i čelo, i flautu, i violinu, i Spanish gitaru, i harfu, i sve te akustične instrumente iz klasike koje sam mogao u studiju da snimim.
A u tom prethodnom periodu nisam mogao da imam live zato što je to bilo mnogo više muzičara. Tako je se odvijala situacija. I onda sam u stvari uradio to zašto me pitaš, ovaj, ali sam onda ja vratio to ime, oni što grabe meso sa stola. U stvari, radi se o istoj stvari, ali bolje urađeno i snimljeno i vrlo... Ko vam je to objavio? To je objavio Mirko Sebić, urednik i vlasnik lista Nova Miso iz Novog Sada. A producent, muzički producent je bio Saša Lokner, Aleksandar Saša Lokner. Zašto? Ja sam mogao da radim produkciju, ali sam hteo, pošto sam ja radio sa ljudima i snimao, hteo sam do kraja da budem sa strane, da mogu da posmatram šta bi možda, da bi čuo da li je nešto fali još, u smislu da neko drugi radi i kad on radi, da ja sa nekom sugestijom kažem, aha, bi mogli malo još ovde da uradimo ovo, da uradimo ono, jer da sam ja radio produkciju, ja bi bio jako zauzet slušanjem muzike. A meni je drago što je Saša Lokner pristao da radi i, bio, i on je bio jako zadovoljan zbog toga. Zato što je on čovjek, ono, jako kvalitetan muzičar. Mislim, ne znam, ljudi verovatno znaju. On je svira sa Bajegom, ja neću da kažem da je to loše, ali on... Kako da ne? On je jako, jako, jako dobar kompozitor, on radi muziku za filmove, radi muziku za serije. Mislim, drago mi je što je čovjek školovan, ali isto tako poznaje muziku koja je u stvari o čemu mi sad pričamo. Rock and roll, koji je kod nas limitiran. Kod nas se malo zna za grupu Yes. Da. Malo se zna za grupu ajmo Tangerine Dream, ajmo... Sad ću vam reći, izvinite što vas prekidam, vezano za Sašu Loknera, njegov i za mlađe rock generacije. Zanimljivo je to da je Branimir Lokner pisao recenziju moje knjige Bolje od svog života na njegovom portalu Time Machine Music.org, a i na, o vašem EP-u takođe na njegovom portalu Time Machine Music.org. Juče sam imao priliku da pričam s jednim mladim umetnikom, pomenuo sam, u stvari ne bih da pomenjem ime umetnika i benda, ovaj, koji jednostavno ne zna ko je Branimir Lokner. To je meni bilo zapanjujuće, to je meni bilo strašno, da on ne zna ko je Branimir Lokner. Ajde da, da ne, još gore bi mi bilo da ne zna ko je Aleksandar Lokner. Da, da. Ali Branimir Lokner, ex-jugoslovenski, zrele dobi, da ne kažem da, starije da. Dobi, da. Čuveni rock muzički kritičar i književničar, kritičar i moderator mnogobrojnih konferencija za štampu, ne zna, ja mu dajem njegov telefon, ja mu dajem njegovu kućnu adresu, ja ga upućujem da mu pošalje, ja mu dajem na tacni da reklamira svoj bend, kažem mu super je čovek, dobar je čovek, napisat će ti recenziju, podržat će vas, da uradite autorski rad. E, sad pazi, ovo što si rekao, ima nešto što je jako zanimljivo. Nije čudno što ne znaju, zato što je to diskontinuitet. I ovaj, tu smo u toj priči. Ali, Bane Lokner, kad je pisao onome što ti sad pominješ, moju recenziju na Bukodonosora, da. On je napisao, između ostalog, da mu pisao je profesionalno u smislu da je to, opet kažem, suvislo, da je to dobro, da njemu to okej, znači ponuđeno je ljudima, ali je dodao jednu rečenicu da je rekao samo bi trebalo ljudi koji slušaju da imaju malo više muzičkog iskustva kada slušaju ovaj EP.
Što je kompliment za vas. E, to je kompliment za mene koji je precizan u smislu da nisam imao dilemu šta radim, nego sam se trudio da budem sažet u odnosu na svoju ideju. Jer čovjek kad ima ideju, on može vrlo lako da se raspe, da mu se ideja raspe i da to ode u nekakav spektar i neku pršinu. Ali ako ima takvu, kako da kažem, ajmo s jedne strane uvežbanu i uopšte pronađenu kod sebe osobinu koju izoštrava i vežba i radi na tome da bude precizan, onda on izvede to u jednu sažetost, u jednu veoma jasnu sliku koja ima svoju namenu. Bane Rokvin je samo dao sugestiju koja je pojačala ovo o čemu ja pričam. Ali samo imajte na umu da trebate ipak da ste naslušani muzike. Kao što sam ja malo prepomenuo, ljudi ne znaju koja je grupa Yes. Znači, grupa Yes je jedna od grupa koja je snimala albume kao primer daljem toku dešavanja u svetskoj muzici. To je isto kao kada bilo ko kad se popne na lestvicu da je svetski pevač broj 1 u tom periodu, on mora da napravi duet sa Paul McCartneyem. Evo, to možda vidiš, slobodno idi na... I Ex-Rose je... Svi moraju sa Paul McCartneyem da naprave duet. Što se tiče Branimira Loknera, ja sam ponosan što je pisao uvodnu reč za moju knjigu Vreme brutalnih dobronamernika. Moram to da kažem. I Jadranka Janković Nešić, takođe. Ne, verujem ti, pa čekaj. Metal novinarka. Naravno, naravno. Ne sam zaboraviti Jadranku Janković Nešić. Ne, pazi, uopšte nije u tome stvar, jer meni je jako prijatno što mi razgovaramo, zato što super, ja tebe smatram kao čovjeka koji je kvalitetan i to nema nikakve sumnje. Mislim, ne moraš. Ne možeš da dodeš to sve u redu. To je super, to je odlično. Hvala vam. Mi imamo raskorak između perioda, kraj 80-ih, kraj 70-ih i početkom 80-ih. Kad se pojavila Pekinška patka, odjednom je estetski. Mislite, Crni val. Novi talas. Novi talas. Ajmo, Pekinška patka je najjači efekat tog dešavanja. Mislim, imamo i Dole, imamo i Šarla, imamo i svašta još, jel? Nemam film glupu i tako dalje, da ne pominjem. Ali ja kažem, Pekinška patka kao jednu onako kvak, kvak, pi, pi, koko da, mislim, znači, odjedno posle grupe Smak, posle grupe Time, posle grupe September, posle grupe Korni grupe, posle Ajde i Belog Dumeta, prvi radovi. Ti imaš pi, pi, kva, kva. Pa čekaj, šta smo radili? Džaba smo krečili, šta je bilo? Mislim, stvarno, onako, ja nisam protiv, stvarno. Ali odjednom sečka se desi. U jednom trenutku sečka. Pi, pi, kva, kva, koko da. Pa dobro, brate, izvini, evo ja sada napravim neki tekst grok, grok, svinj, svinj. Dobro, ja, meni baš ne bi bilo primereno, ali ovi klinci, mislim, kapiraš, ne, raskorak, ovo je, raskorak. Ovo je hard, heavy, doom, metal koji nije pa grok, grok. Raskorak, raskorak. Mi sad isto imamo period raskoraka. Pa pazi, ti imaš, izvini, ti imaš dešavanje 90-ih koje se zvalo Brzi bendovi. Oni su se istopili od 2001. na ovamo, ono kao para, kao da nisu ni bili. Kako ste reagovali kada smo se prvi put u životu, vi i ja, susreli na sastanku u jednom finom kafiću i kada sam vam rekao da je moja omiljena grupa svih vremena Guns N' Roses? Jel se sećate vaše reakcije? Jel možete da kažete u kameru sada? Pa, meni je to bilo logično. Moja reakcija? Da, vaša reakcija.
Moja reakcija je bila da je to, da je to super. Zašto? Pa upravo, ako si me pitao, to je taj deo kontinuiteta. Kad se pojavio Guns N' Roses, on je bio deo kontinuiteta. U dešavanju rock'n'rolla. Mislim, ajmo sada da... Nemoj, da se nisu raspali 2093. zbog droge i svega, oni bi sad bili novi zemljeni. A dobro, to je sad ono kao šta se dešalo u bendu. Svaki bend nosi svoje breme. Nećemo o tome. Ali bili nije bi bitno. Novi Cepelini naravno postojali do pa, sada. Pa naravno, ali to je sled događaja. Pa ja zato kažem sled događaja. Znači sled događaja. Dovoljno je bilo da se Cepelini utihnu i da se desi Guns N' Roses kao neki nastavak dešavanja, jer grupa Led Zeppelin nije planetarno uspela u Engleskoj. Ona je uspela u Americi. Iz Engleske. Iz Britanije, u stvari. Što je jako teško. Paza, da. Dobro, aj sad teško. Manje više nego danas, je... Danas je teško. Da. Da bilo ko van USA... E sad imamo ovako, ako kažeš to, ako kažeš to, ovako, pazim. Sticajem okolnosti, umire John Bonham, Led Zeppelin se ne bi raspao da nije umro John Bonham. Možda bi još nastavio, pa videli bi kako. Ali, eto, to se desilo i tako se desilo. E sada, mi imamo period kada, kako Cepelini, njima se to desilo, mi imamo trenutak gde isplivava band Van Halen. Eddie Van Halen. Ti slobodno možeš da, i bilo ko, da ode na YouTube i da vidi autentičan snimak koji sam ja video. Sedi kreator gitare Les Paul, koji je napravio Les Paul, gospodin Les Paul, i Jimmy Page. I Les Paul pita Jimmy Page-a, a ko je 1984. pita Les Paul, kreator gitara Gibson, Les Paul, Gibson, Les Paul. Moj omiljeni model. Da, on pita Van Halena, ovaj Jimmy Page-a, ko je najbolji gitarista danas? 1984. To može da se vidi na YouTube. A Jimmy Page kaže Van Halen. Razumeš? Da. E, taj period je popunio Van Halen, dolaze Guns N' Roses koji nastavljaju taj hard rock Zeppelin. I nose gitare. E, tako je, pa ko je pametan, taj shvata sve. Ko razume, shvatit će. Idemo dalje sa pitanjima, može? Može. U Kruševačkom pozorištu ste takođe igrali u nekoliko dečjih predstava, ali i predstava za odrasle. Šta mislite o pozorištu nekada i o pozorištu sada? Interesantno. Ajde, ovo prvo što si rekao, igrao sam za decu, jako mi je, to mi je jako značajno. Sad kad sam star, mislim, ne sad baš, ali u poslednje vreme, shvatio sam da je to najbolje, najiskrenije, mnogo dobro. Tad sam isto tako doživljavao, ali sam bio mlad u dinamici, radio sa svojim drugarima iz generacije i onako išao i naravno da nije emocija bila drugačija. Kasnije, malo kad je prošlo vreme, ja sam to malo sve svodio i bilo kojim momentima kad sam razmišljao, kao, wow, pa najbolje igrati za decu. Oni su potpuno jednostavni. Oni doživljavaju stvari vrlo jednostavno, a precizno, tačno. Oni nemaju iskustvo, oni imaju momentalno iskustvo. Znači, oni kada gledaju predstavu, u odnosu na uzrast, oni znaju šta gledaju. Ne znam, gledaju likove koji su ovakvi i onakvi, ali oni već znaju taj moment sukoba, radnje, dešavanja, ali i odmah reaguju, daju svoj doživlje, tako da je. Reakciju, jel, pravi. Šta je interesantno u tome da dodam? Ja sam igrao u sticajem okolnosti. Igrao sam u više dečjih predstava. Ali, da ne pričam sad, nije tajna, ali
mnogo je važnije da kažem i ponosim se tim što sam igrao nešto što je napisao Milivoje Mlađenović, koji je bio upravnik Somborskog pozorišta, poslije bio upravnik Srpskog narodnog, čovjek je reditelj, je napisao dečju predstavu Baš Čelik po našoj staroj drami, to jest dečjoj koju mi, ja bih rekao, jedini imamo u literaturi kao domaću dečju priču, Baš Čelik. Mi imamo neke vukove, kako da kažem, priče o autentične iz naroda, legende i tako dalje. Ali konkretno predstava za decu autentična je naša, koliko ja znam, ako ne grešim, Baš Čelik. I ima u stvari, izvini, zove se, i to imamo, Čudo, tu je igrao mladi, kao mlad glumac, Rade Marković. To je jedan od... Ne, to je prva ekranizacija isto bajke. Bio je Baš Čelik i Čudotvorni mač je bio posle rata. A Rade Marković je igrao u Čudotvornom maču. Izuzetan je vaš EP Nabukodonosor, koji vam je objavila izdavačka kuća Metropolis iz Beograda. Recite nam nešto više o njemu. EP Nabukodonosor je veoma zanimljiva priča. Zašto? Zato što dotiče apsolutno vreme u kome živimo. Vreme u kome živimo je takvo da je vreme ne samo destrukcije, nego manipulacije na destruktivan način. A to mu dođe, kako se kaže, isto. Vreme satanizma. Zašto? Ako mi gledamo da je permanentno se dešava situacija da se ponavljaju stvari iz kojih mi ne možemo da izađemo u smislu kolektivno tipa, zato što većina ljudi je normalna. Nema ideju da nekom čini zlo. Ili ok, ako on sad, ne znam, njegov komšija, ne znam šta, ofarbo vrata, on će da kaže, jao, zašto si tako ofarbo, ha, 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 to je dotle, kao komšija umre krava. Pa mislim da umre krava, to je benigno. Ako neko misli da komšija umre krava, pa to je benigno. Ali ako neko napravi ritual da komšija umre, a to je već maligno, to nije dobro. Da. E, mi takvom vremenu živimo. Ne ono da se pucamo mecima, nego imamo period... Jel sve četiri pesme govore o tome? Da, iz različitih uglova. Imamo Thousand Faces. I sad, moja ideja, što je interesantno kad si me pitao da dodam, je da je tekst na engleskom, koji je pisan na srpskom, ali ja sam hteo da ga prevedem na engleski, da ga, kako da kažem, upašem, ali sa najpreciznijim načinom prenošenja ideje. Znači, ne sada da klizam u odnosu na kako je pisan, da on ima neke promene koje gube smisao, nego sam se trudio da bude i na engleskom potpuno smislen u odnosu na poruku i ideju. I ti imaš thousand faces, hiljadu lica, ja menjam ta lica, moja draga, pa moja draga možda bude moj dragi, pa možda bude moja draga, moja draga, moj dragi i moj dragi, kapiraš, znači thousand faces. Gledalci ove emisije, taj spot i tu pesmu mogu vidjeti na YouTube. Da, mogu, to je na kanalu Metropolis. Onda ide pesma Nabukodonosor, koja ima jaku metaforu, koja ima takvu metaforu koja pokušava da stvori taj timeline u trenutak. Jer mi živimo u Vavilonu od kad je Vavilon. Samo se menjao oblik i napredovale tehnologije.
Ali mi i dalje živimo u tom vavilonskom paganizmu sa vračevima raznim koji su služili vladaru. E sad, taj vladar se preselio, pošto u modernom vremenu nemamo tu taj pristup da je vladar Nabukodonosor, čiji kip postoji, kome se klanjaju, samo je doživio novi oblik. Nemamo kip kome se klanjamo, ali imamo ovaj vavilonsku kulu u Briselu. Znači, ona građevina, Evropski parlament je moderna preslikana vavilonska kula. Ko pogleda, on može jako lepo da vidi da je to, to je metafora vavilonske kule. Ona je, ta građevina nije završena zato što je metafora vavilonske kule. Mislim, to se vidi. Ne pričam ja šta se ne vidi. Imamo da sad tu pesmu koja se zove Cradle of My Soul. To mi je takav naboj emocije bio da sam pokušao da uđem u direktan lični odnos prema zlu i odnosu kako izgleda biće koje je u situaciji da ga prepoznaje vremenom i da ga nekako kanališa, opet da ga definiša, opet da ga smesti na neki način i da se zaštiti. To sam pokušao da izvedem. Mislim da sam uspeo, ali okej, to je ono stavljeno u javnost. Imam pitanje koje se nadovezuje na ovo prethodno i na vaš odgovor. Šta mislite o umetnicima, slikarima i muzičarima poput Marilyn Mansona i njegovog delovanja na ljude cele planete? Pošto je on planetarno prisutan. Pa dobro, imam... A i slikar je. Ovako. Ja ga volim, priznajem. Da, da. Neodoljiv je njegov. E sad, zanimljivo je što si mi sada postavio to pitanje koje na neki način se nadovezuje u odnosu na prethodno, ili ono kad sam pričao na Bukodonosu. Efekti u estetici modernog društva, a to idemo prema onome šta me pitaš, planetarno, to izlazi iz Holivuda. Holivud je kreiran na taj način. Da ne ulazim u detalje, istoriografiju, ali može da ide niko, bilo ko da googla pa da vidi kako to ide i tako dalje. Ali, koliko god ja pričam o tome, toliko kad ja pogledam film ili gledam Marilyn Manson, koji peva pesmu od Depeche Mode, Tend of Love, koja meni zvuči, iskreno rečeno, ne da sam zlurad, ali mi bolje, nekako mi je onako, bolja mi je nego Depeche Mode. Depeche Mode je savršen band, mnogo dobar band, stvarno. Depeche Mode je veliki band, legendarni. Ali Marilyn Manson tako to radi, zašto? Pa ima tim stručnjaka. I on je odličan lik u tom zadatku. Ajmo da vratimo priču. Pa bilo ko da radi negde, pa voli da ga šef pohvali. E, dobro to radiš. Ne ono zbog nekih drugih namera, nego stvarno to što radi, dobro radi, a šef vidi da on dobro radi i on kaže, a dobro radim. Onda on kaže, dobro, onda ja nisam ništa pogrešio, ja sam mislio da treba ovako, a on mi kaže da jeste dobro i sve je sinhrono. Sve je sinhronizovano. A Beautiful People, a Sweet Dreams. Pa gledaj, pazi, vidiš, to su sve segmenti o kojima ti pričam. To je, vrti se oko svog repa, čovečanstvo. On je lik koji je vrhunski showman, kao neki Frank Sinatra, ovovremenski, koji mnogo dobro izvodi pesme.
U vreme Frank Sinatra je on mnogo dobro izvodio pesmu. Isto to viran, pan pentagram i... Sve je simboli za ovo vreme koji su potrebni za satanizam, jel? Yes. Koji, u stvari, koji prelazi granicu tipa, mi smo prepoznali satanizam preko tih simbola, pa kao, pa što ga onda ne završimo? Pa ne je u tome stvar, stvar je u delovanju. Ok, mi možemo da zabranimo da on se ne tetovira. Kakve veze ima, bit će neki drugi lik. Ne, nego sam teo da kažem, ako se me pitao, on to jako kvalitetno izvodi. On to dobro radi. I slikar je, umetnik je. Jeste. E, jedna stvar samo da dodam. Pitanje je kad ja ovako kažem, pa zvuči afirmativno. Da li bi ja to radio? Iskreno rečeno, ne bi. Zbog čega? Zato što sam ja napravio kako bi radio. A to je ono malo pre čemu smo pričali, Nabukodonosor. Ja sam napravio kako bi radio. A da li je to nedostatak hrabrosti vaše? Ne, mislim da ja pokušavam da balansiram između senzualnost čoveka. Nema veze da li je umetnik, možda bude majstor, možda bude u radionici pravi čuda, on svira, znači on je senzualan, on zna. Tesla nije bio muzičar, Tesla je bio senzualan čovjek i to je ono ludilo, ne mislim ludilo, loše rečeno, to je uzvišeno u stvari, loše sam rekao ludilo, nije tačno. Senzualnost je osobina ili pojava kod ljudskog bića između ostalog. Šta već posjeduje. Ko ne posjeduje tu vrstu empatije, emocije, senzualnosti, taj je, tome je neophodno da neko drugi to radi da bi on nadomestio sebi, a to se zove entiteti zla. Oni nemaju osobine empatije, nemaju osobine doživljaja, lepote, a nekako hoće to. A imaju osobine preciznosti delovanja i vrlo su... pazi, vrlo je zanimljivo da individualnost je u stvari to, senzualnost, empatija, sve. Ali nije obaveza da se ti i ja družimo. Mi se družimo zbog toga što možemo nešto da razmenimo između ličnih senzibiliteta. A ovi što su destruktivni, oni to nemaju, oni se udružuju da bi uzimali od ovih, jer drugačije ne mogu. I ceo svet je finansiran. Ti likovi finansiraju ove što su promišljati i što imaju empatiju prema čovečanstvu. Onda oni stvaraju novu tehnologiju, a ovi kontrolišu. Šta mislite o stanju kulture u Srbiji generalno? Ako postoji kultura uopšte? Postoji, nego samo, mislim, nije definisano. Mediji imaju svoj način, program, rad i tako dalje. Koji mediji? Po trenutno mediji. Mislim, internet, mediji, YouTube-ovi su spas. Zato što tu je šaroliko. Tu može da se vide ljudi koji su zanimljivi i ovakvi i onakvi. Ko što sam ja. Ne, nego, šalim se, ok, ako sam ja nekom zanimljiv, hvala i sve u redu, ali verujem da nisam pričao nešto što nije suvislo. Da ne kažem pametno, ne. Suvislo. Ako sam pričao suvislo, to je dovoljno. E sada, šta znači? Naši mediji su takvi da jednostavno potpuno je... Samo je jedna situacija gde, ajmo napravimo emisiju koja što je bila dodatno ubrzanje. I onda tu imamo jednu lepu top listu, imamo tu jednu... Ne znam zašto je Jelen top 10 ugašen. Nema potrebe, što? Bio je skoro. Jelen top 10. Ili emisija, kako se zove, dodatno ubrzanje. Pa to ti kažem. I sada ona može se zove drugačije sada. Razumeš? Da. Eto, to je vrlo jednostavno. Toga nema. I dobro, zato nema kulture. Ne,
I ima kulture, ali nema takvih emisija da to proprate. Eto, tako. Da, da, upravo ste. Kako je koronavirus uticao na vas? Jednostavno, ja sam ga preživio. I to je ozbiljna situacija i ja bih rekao da nije baš naivno što u stvari je igra na žiletu, na ivici žileta. Koliko god čovek se čuvao nečega, toliko god je s druge strane treba da živi. Pa on dok se čuva, on gubi vreme da bi živeo. Pa onda to što se čuva gubi utisak o svom kvalitetu života i energiji, pa onda popušta mu energija pa bude napadnut određenim virusom, pa on možda bude napadnut nečim što mi ne znamo dalje, korona, možda nešto drugo bilo. Mislim, neću ja da kažem da nije korona, da nije to, on, ovako, vrlo, znamo svi da se kaže, korona je opasna, zašto? Zato, koliko ja to sam čuo i čito i video i tako dalje, ona napada pluća, dobije se, jel, upala pluća, samim tim se smanjuje disajni aparat, smanjuje se kiseonik i čovjek umre zato što ne može da diše. Je li tako? Ja sam tako to razumeo. E sada, sve drugo što se dešava je na ljudima koji su stručni za to. Ja jedino mogu ovo da primetim u odnosu na svoje dešavanje. Ja kad sam imao simptome, jedino nisam imao taj strašni moment. Imao sam i teške momente, temperaturu, ali nisam imao upalo pluća. Imao sam, što se kaže, kao neki grip i tako dalje, ali eskalaciju nisam imao. Ali rekao bih da sam imao još neke simptome, ajde sad da ne pričam, to nije ova tema ove emisije, osip i tako dalje i to i to, da sam primetio da to nije isto kao nekada, kad sam imao neku prekladu jaču ili uopšte neku upalu, jel? I eto, preživeo sam to. Bogu hvala. Ima li nešto što vas nisam pitao, a naljutili biste se ako vas ne pitam u današnjoj emisiji? Naljutit ću se da me više nikad ništa ne pitaš. Nema, hvala ti Milane, jako, jako je dobro bilo i ja sam ti rekao da mi je, kad smo se čuli i pravili dogovor kako ćemo da pravimo, ja sam rekao kao, ajmo da napravimo da razgovaramo. Tako. I ja mislim da se to desilo. Ja mislim da se baš i meni desilo. Je jako drago što je bilo tako. I meni isto. Hvala ti još jednom. Nema problema. Dragi gledaoci, ovo je bila još jedna emisija Brutalni dobronamernik. Moje ime je Milan B. Popović. Sa nama je bio gost Jovan Petrović, multimedijalni umetnik. Gledajte nas i dalje